Utakmica je bila na mali broj poena, uspeli smo nametnemo taj naš neki ritam, malo smo pali možda u drugom poluvremenu, imali smo nekoliko minuta praznog hoda, ali uspeli smo da iskontrolišemo sve to i da pobedimo na kraju. Pa bilo je dobro, bilo je dosta teško, obzirom da je Bogdan odličan napadač, bilo je dosta teško, ali eto, ja sam odradio svoj dio posla, kako si očekivalo od mene.